Vask je bio prosječan pas. Ona želi. Vuk. Vuk. Grr. Onda je pojela supu od azbuke i ono što se dogodilo bilo je bizarno. Na putu do prskanog stomaka pisma su se izgubila, putovala su do njenog mozga i sada... Ima mnogo toga da kaže, sada govori. Kako sad? Mrka krao. Prskanje govori, da ona govori i govori i govori i govori i govori. Šta je cabose? Šta opet jedemo? Prskanje govori. Hej, Joe, šta znaš? Moje ime nije Joe. Nije uvek u pravu, ali ipak taj pljusak govori. Zdravo. Ona ima glas, spremna je da viče, Splash će vam reći o čemu se radi, ponekad pogrešno, ali retko u nedoumici. Splash će vam reći šta je to što su psi jedinstveni. Testiranje, 1, 2. Čuje kako govori, prskanje govori i govori i govori i govori. Saopštava, nabraja, razjašnjava, preuveličava, ukazuje i objašnjava, lovjeti, precenjuje i... Jaj, hiperventilira. Prskati, ponoviti, prskati govori.